Pa ništa, jedna jako, jako teška utakmica, to smo i očekivali. Zvezda tokom cele sezone u Pioniru igra jako, jako dobro. Danas su odlično odigrali u finalu Jadranske lige, dali su uspeli se daju skoro 100 poena, što za svaku pohvalu. Naša odbrana nije bila baš najbolja danas, ali probat ćemo što više da se oporavimo za prekosutra i da probamo da se nadigramo opet. Pa znate već celu priču oko povreda i svega, to nam je što nam je, ne možemo sad da se žalimo previše, očekujemo da igramo više nego što je nekako predviđeno, tako da ne možemo previše da se žalimo. Pa mi tokom cele sezone jednostavno tako igramo, nemamo preveliki respekt ni za koga, Zvezda je stvarno super ekipa, mogli su za malo da prođu i na Final Four, ali ne vidim razlog zašto bi se bojali njih ili bilo koje druge ekipe, tako da jednostavno radili smo ono što radimo tokom cele sezone. Sljedeći meč, još jedan Pionir, što očekuješ? Pa očekujem da se što više oporavimo i da ih opet napadnemo, koliko će biti dovoljno vidjet ćemo preko sutra.